Na sastanku Ministarstva zdravlja dobili smo instrukciju da se u toku ove nedelje, 25.3. od 8 sati do 16 sati u prostorijama opšte bolnice Pirot rade ultrazvučni pregledi abdomena, rade pregledi melanoma, odnosno pregledi mladeža, kako naši ljudi vole da čuju i da kažu, i pod tri radit će se ginekološki pregledi i transvaginalna ultrazvučni pregledi koji će raditi zajednički ginekolozi opšte bolnice Pirot i dispanzer za žene doma zdravlja u Pirotu. Vi znate da je ovo već postalo tradicionalno, do sada smo imali 6 akcija, ovo nam je već 7. akcija, odaziv je bio dobar, između 400 i 600 ljudi je bilo na ovim pregledima. O zdravstvenom stanju i biltenima ste uredno informisani redovno, tako da ćemo se truditi da od ponedeljka sve stvari dostavimo vama napisano, da biste mogli kasnije da obavestite širu javnost. Ovo puta nema laboratorijskih pregleda, tako da ćemo brže imati analizu i brže ćete dobiti sve relevantne podatke.